ne razumiju riješ, zvone osnatrivan odnosi. Šta znači najnepošteniji? Ja vam neću prevoditi, pročitao sam na jeziku koji razumiju svi. Čitao sam na srpskom, to razumijete svi. Znači jezik, svi razumiju koji ja čitam ovdje, dame i gospodo, na vama da odgovorite i kažete šta mislite. Ponavljam, ne žurite nigdje, ovo je vrlo teška karna sobina, nije nimalo naivna, tako da znate koje ponese, neće ušte, tako znači, pasite šta pričate i kome to dajte za pravo. Sve to, tako da znate. Moral i moralisanje se ne odnosi samo na kurvarluk, mislim. Na sve, na sve. A, Gruja, izvoli. Hvala, Miću. Ja se ne stažem s onim što je Zola navio. Imaš pravo. Zato što, se radi o tome da neko ko je moraliso drugima, a ispoje na kraju nepošten u tome što je moraliso, taj treba da se navede. Tako da, ja te nisam izabrao za lažnog moralistu. Ne, ali neko ko nije pošten. Da, okej, dva put je pročitano pismo. A dobro, ako ćemo već kod moralista i drugih. Ja sam htio da kažem da si ispao nepošten prema svojoj ženi i porodici. Ja normalno, da. Ja znam što je to kaže, ali ja nikom nisam pre toga došao. Kakve veze ima da li si pričao ili nisi? Zato što je navedeno. Nije navedeno, nisi ti razumeo. Neko ko nema moral i ko nema poštenja, to piše u pismu. Koliko sam ja shvatio. Nije moral kurvar. Ali ako ćemo već i kod tog Gruja. Niti da ti pričaš nisam kurvar pa se pokažeš ja kurvar. Nije samo nisam, ali ja nikom nizašto nisam moralista. A to nema veze da li si moralista ili nisi. Ne moraš ti dobro da morališeš da bi ispao nepošten. Ti možeš ispast nepošten i da ne morališeš. Da kažeš ja sam nepošten i nepošten. Da budeš opet si nepošten. Razumeš li me? Ne, nije usko povezano. Nije usko povezano da, sa tim da si lažno moralisao pa ispao ja lažni moralista, ti da si nepošten pošten ili šta god. Ali ja smatraš ti da si pošten ovdje? Ja sam, druže, ja sam ustao i rekao svoje osjećanje. Ne, nije ja nisam lago nekog. A to ne menja da si ispao nepošten. Tamo negde, meni su tamo osjećanja, a ja radim ovo. Ali da li to znači da si ispao nepošten? Postupak jeste nepošten. Postupak totalno nepošten i ispao je. Ali pričao si, Gruja, moja porodica, djeca, pičke, materi, nikad ženu ne bi prevario. Nebitno, gledao sam ja i profil tvoj, ali nije to ni poenta. Da li ti smatraš da su svom boravku ovdje do sad ispo nepošteni? S tim postupkom, samo isključivo s tim. Isključivo s tim. Kuće veće, Gruja, dragi. Ništa drugo. Pa nema većeg, evo, nema jačeg. Evo, pročitat ću još jednom. Najnepošteniji. Pročitat ću još jednom. Znači, po meni Ja jesam ispao nepošten po tom postupku, a to je jedna jedina stvar, to je jedna jedina stvar za koju možda bi se zameri. A najnepošteniji, po meni treba neče neko koji je u više sfera najnepošteniji. Ne mora, mogu biti neke glupost, pa može se nanave Sandi što ukrao neke stvari 10 puta, za mene to nije najnepošteniji. I to je opet jedna stvar, ja mislim da treba više 10 puta je možda, ali ovo je druže jedna, ali Boga, nažalost, vrijedna za tu epizod. Ja kažem nepošten postupak, ali ja sam ustao i rekao kako stoje stvari. Jebi ga. Ja sam to objasnio ako smo slišali. Neko ti pozivaš ljude da ja kao oni sad ovdje mene prozivaju da sam ja nepošteno. Ti sečeš ljude da ne kaže ono što misle. Znači, pustite ljude da kažu ono što misle. A ti prekidaš uvek ljude kad... Po Miki tebe je rekao da mu ne dam da spavaju. Ne, Liki. I rekao je prema meni u odnosu prema meni. Što je rekao postupno, tako da je to zabole kura. Znači, nemoj da sečeš ljude da bi, znaš, ako misli tako, misli tako. Znači, onda ti nemaš pravo gruji da sečeš. Ne, samo sam ga ispravila, nije skapio. Pa nemaš pravo, ispravljaš njega kad nije po tebi. Miru, ko tebe dira, devojko, ti nego mene, nemoj da ti ubacuš ljudima reči u usta. Prosto me pusti. Ko tebe dira, bre, ne zanimaš me, ne mogu te gledam. Okay, tebe niko ne dira. Nego nećeš ti, znači neću dozvoliti dok sam ovde, da razumeš ti namećeš ljudima svoje mišljenje. Šta namećeš? I da ono, ako je dečko rekao što se ubacuješ njemu, ubacuješ se njemu i kenjaš za isto. Niki rekao da sam nepošteno što mu ne dam da spava. Ne, ono drugo. Za ono drugo si mu kenjao. Drugi razlog nisam čula, bole me kurac što mu se priča. Nisi čula. Za prvu stvar, pa ne zanima. Dobro si čula. Ti će mi kaži šta ću slušati. Pa ima da radim što hoću, što mi nije jasno. Što onda gruji, brate? Što se gruji ubacuješ u njegovo? Što mu ne bi objasnila? Pametuješ, a ti radiš isto. Znači što... Što ti mene smaraš, bre? Ko tebe smara, devojko, ne zanimaš me. A neću više tvoje gluposti, laži i sve da dođe.
neću. Ostavi me na miru. Veruj mi da neću. Ostavi me na miru. Dosta je bilo. Ostavi me dosta na miru. Dobro, rekao si, okej. Okay. Tebe niko ne dira. Ti to što stojiš ti imaš i meni se obraćaš. Fikciju u svojoj glavi. Ti si da tebe neko prati i dira. Devojko, ti si mene od ulaska ovde pratila. Dobro, ti si ti me smaraš od ulaska. Ti si sve forsirala. Dobro, ne ajde, ja. Nemoj da ubacuješ ljudima reč. Kogod nisi, pusti ga da kaže. Sve u redu. Pusti ga da kaže. To u redu, oki doki, možeš tamo gde je crno srce. Ne meni. Da ti bude jasno. Sa mnom si mogla kako si htjela, ne može više. Moraš samo pusti na miru. Boli me kurac. Neću, okay. Evo neću. Evo ja ću da pričam sad. Evo ja ću da pričam koliko ja poželim na ovom sastanku. Koliko god poželim i tebi ću da se obraćam. I? Wow. I? Ne znam šta bih radila. Šta? Šta ćeš ti meni da soliš više pamet? Ne, nije ovo više onaj Nenad kog možeš da drkaš. Niko tebi ne sre pamet, samo znači, ti mora da me osjeća. Znači, ne ubacuj ljudima reči usta i nemoj da im govoriš šta ti želiš da čuješ. Okay, okay. Usti ih da misle kako oni misle, da razmišljaju kako oni razmišljaju. Okay. Tebe niko ne dira. To što imaš fikciju, opet ti kažem. Dok god budeš pričala da te ja diram, nemoj da me ne diraš. Ja ću tebi da pričam. Ja ću tebi da pričam. Znači, ti si usto pričao temu mene, ne na temu kao. Ja ću tebi da pričam. Ja ću tebi da pričam. Razumeš? Dok god budeš da tebe neko dira. Ti diraš ljudi. Ti dobacuješ da ti ljudi maltretiraš. Ti si ti pričaš o meni odavde. Ti si ta. Ja pričam šta se meni priča. Nemoj dobacujete ljudima reči u usta. Rekao si da nećeš raditi te stvari. Nemoj. Ne. Radit ću šta hoću dok god budeš spominjala makisa, kakisa, pičke materine. Kako smo se dogovorili, to kad budeš poštovala i ja ću. Kad god budeš pričala i ja ću da pričam. Ako je, ja ne sam pričala kad budeš prestala da pričaš o osobama zbog kojeg sam ja doživeo traume. Doživeo traume. I zbog kojeg si se meni useravala u život. Ja ću uvek ja ne da pričam da u realitiju svoje drugove. Možeš, ali ne možeš da spominješ ono što se dešavalo i zbog koga si meni sjebala psihu i mozak. Kad god budeš tebe, spominjala i indirektno mene podbadala, dobit ćeš ovo što trebaš da dobiješ. Kad budeš prestala, kao ti što smo se dogovorili, ne. Kad god budeš govorila, dobit ćeš ja ono što zaslužeš. Kad budeš prestala to... Ja zašto mi prestala spominjati ljude s kojima se družim? Kad god spominješ ljude sa kojima si išla, bančila, pijančila i ne znam šta, ja nisam s tobom, sjebala mi mu. Smo ne zanima me. Naravno, zauvek. I veruj mi, gadiš mi se. Znači, naravno, blame je uopšte što sam bio s tobom u odnosu. Okay, okay, kapiraš, devojko? Dobro, kapiraš razumem. Ti što si umislila da neko razumem, tebe prati vredo, ne znam šta? Ne nabijaj ljudima reči usta. Kad budeš prestala da kenjaš o kakisima, makisima, ja ću da ćutim. Kad god budeš spominjala, ja ću istinu o tebi da pričam. Do kraja realitija. 5 mjeseci. A onda ću da dodam i sve ono što sam, kako Zola kaže, na 15% od istine, a onda ćemo ići na 30, 50 pa na 100%. Od tebe zavisi. Od tebe zavisi. Aj sad upuši onu. Mogu li mi ću? Izvolite, gledam. Pošto se ovaj radi o našem bitisanju ovde,